Gospodine Toliću, čekali smo da malo odmakne ova godina da bi napravili malu analizu svega do sada i da pogledamo u naredni deo s obzirom na to da je komunalac u stalnom tempu, da tako kažem, i teško je u nekom trenutku praviti neke preseke, jer već sutra, preko sutra dolaze neke druge stvari. Kraj je meseca maja, pretpostavljam da ste se saldirali, da tako kažem, za ova protekla puna 4 meseca i znamo da je poslovanje uvek bilo pozitivno, pretpostavljam da je to i za ovaj period. Pa da, mi smo imali tromesečne neke izveštaje, neki tromesečni pregled, odnosno presek poslovanja i to je i zakonska obaveza, dakle morali smo da to radimo, to je bilo i na nadzornom odboru i posle toga se normalno šalje resornim ministarstvima, lokalnoj samoupravi i mi jesmo opet na tom tromesečnom izveštaju iskazali pozitivno poslovanje, ne u onom velikom iznosu kao što smo to imali ranije. Mi znamo zbog čega, dakle, došlo je do velikog rasta naših plata, to smo govorili, dakle, i u prošloj ovoj godini je dosta povećana plata, tako da smo iskazali pozitivno poslovanje, nadam se da će to biti na 6-mesečnom i normalno u planu je da pozitivno poslujemo i na kraju godine, ali opet kažem, ne sa onim velikim iznosima koje smo imali ranije, upravo zbog toga što je došlo do velikog skoka zarada, što jeste i naš najveći trošak. Dakle, naši prihodi su negde oko 330 miliona na godišnjem nivou, a platni fond još malo pa 200. Dakle, veliki iznos tih sredstava ide za naše plate. Dobro, kad kažete da je takav platni fond, broj radnika, znam da ste uvek imali manje nego što je potrebno, da vam nisu dozvoljavali, pa se neke uredbe menjale. Jeste sad u punom sastavu da upotrebim sportski izraz? U željenom sastavu? Mi smo od početka primene tog zakona, dakle kraj 2014. kada je bilo, ostali bez 42 radnika, dakle pričamo o broju radnika u stalnom radnom odnosu, dakle 42 radnika je manje nego li što smo bili, sada smo negde 146 ili 147, tako je nekako. S tim što imamo dozvoljenih onih 10% u odnosu na taj broj da upošljavamo na određeno vreme i imamo neki broj radnika preko agencije, tako da smo opet tu negde oko 180 i 2, 3, 5, zavisno od trenutka kada se radi to zbrajanje. Pa dobro, ajde, neka bude to neki dovoljan broj, može još, ono što nam je veći problem. Znam da se jedno vreme isticali da vam je to veliki problem. Da, veliki problem jeste i ono što je upravo problem, o tome želim da pričam i da vam kažem, je što te ljude ne možemo da prevedemo u stalni radni odnos, bilo bi najlakše da su to ljudi u stalnom radnom odnosu, već imamo određeni broj ljudi na privremenim i povremenim poslovima, imamo ljude na određenom u radnom odnosu na određeno vreme, što može da traje maksimum 2 godine, imamo neke preko agencije, tako da je komplikovano uopšte za te ljude, dakle nisu u stalnom radnom odnosu, a komplikovano i nama da stalno pratimo rokove, ovde može privremeni povremeni poslovi, može otprilike 6 meseci, nekih 180 valjda beše radnih sati, ovde može 2 godine, pa ide tamo, tako da je bolje da se ti ljudi prime u stalni radni odnos, ali evo trenutno je situacija takva da može još određeni broj ljudi da se ovde uposli, da ima svoj posao, ne samo da bude zapošten, može, imamo potrebu, ali za sad je tako, pokušavamo da s tim malim brojem ljudi da završavamo ove velike poslove koje imamo, bude problem sa godišnjim odmorima, sa bolovanjima, ali dobro. To sam hteo baš da kažem, vi ste servis građana i građane
Ne interesuje da li Boban Tolić ima problem s brojem radnika, da li ima problem s koronom. Život traži svoje, a na drugoj strani ima dosta toga što zaustavlja aktivnosti na koje vi morate da reagujete. U samom početku razgovora ste pomenuli, stalno se govori, prošla godina specifična, ova godina specifična, ta korona, a sve ono što narod traži je potpuno isto. Jeste. To je težak raskorak koji treba, ajde upotrebujem izraz, peglati. Tako i ljudi su u pravu, dakle, potrebe ljudi su... Svako traži svoje. Oni to traže, tako je. Sada mi se trudimo normalno da svim tim potrebama odgovorimo. Prvo je potrebno da sve te potrebe vidite i sagledate kroz program. Dakle, mi poslujemo na osnovu našeg programa. Potrebno je i to naše iskustvo i to s druge strane od građana, od mesnih zajednica, pa da sve to stavimo u program, da naš program prvo bude cjelovit i sveobuhvatan, da svega toga ima, da to prihvate odbornici i da se to desi na kraju, da se to odradi. A još veći problem je što mi svakog dana radimo jedno te isto. Dakle, mi svakog dana moramo da podignemo 600 kontejnera, moramo da okosimo toliko i toliko, moramo da počistimo toliko i toliko kvadrata, moramo svakog dana da imamo otvorenu pijacu, moramo da menjamo svetiljke, moramo da kontrolišemo parkinge i tako dalje i tako dalje. I kada jednom to ne uradite, svih ovih prethodnih, ne znam... Kao da niste uradili, tako je. I to je na otvorenom, to se jasno vidi, jednom kad su puni kontejneri vi odmah snimite i kao da mi nismo uopšte radili, a nije baš tako. Dakle, ulaže se veliki trud. Mislim da tu stoji još jedna stvar, da smo mi građane i ljude o kojima pričamo s one druge strane, tako čiji smo mi servis, malo i razmazili, pošto je Pirot, evo, već dugo godina se tu stalno nešto radi, stalno podižemo neke lestvice, stalno napredujemo i mislim da su ljudi već to shvatili da to mora da bude tako i da bude samo još bolje i samo još bolje, ljudi stalno nešto traže. A vidite, imamo mi neke specifične situacije, pa eto, pomenuli ste, bila korona, pa smanjeni broj radnika, pa specifična radna vremena, pa distance, pa ovako, pa onako, pa ova godina ovakva. Tako da, hoću da zamolim građane da malo imaju razumevanja, kada mi baš ne stiče. Tako, ja sam zato teo da ovo u uvodu izbacim, odnosno da to kažemo, jer je jako bitno, kako beš ono, život ne može čekati. Sad, građani znaju ili ne znaju, da recimo vi imate limitiran program, imate limitirana sredstva koja, a ponovo se pozivam na život, život iskače iz programa skoro svakodnevno. Tako je, upravo o tome se radi, zato kažem, malo strpljenja i malo razumevanja i za nas jadne koji smo s ove strane, mada mnogi misle da mi ovde lepo uživamo i da nam je lepo, ja kažem za nas jadne koji smo s ove druge strane, treba stvarno imati razumevanje i opet taj apel za sve probleme koje imate, javite se nama, mi ćemo naći trenutak i vreme kad i kako da rešavamo te probleme, mnogo je lakše da se čujemo mi sa građanima i da dogovorimo i kad ćemo. Dobro, oni se jave i nama, vi ponekad reagujete. Da, jave se vama što je pogrešno, ali nema veze. Vi tako želite, ali to neće rešiti problem, neće ga bar rešiti brzo, onda vi morate to da zovete ili da objavite i tako dalje i tako dalje. Ali bez obzira na to... Da, to je manje dakle, bitno. Puno je posla, podigla se lestvica, puno toga želimo da uradimo. Građani su, opet kažem se, navikli na nešto tako lepo, čisto, fino, prijatno i onda i oni ne dozvoljavaju da negde nešto bude. Tako da, Ima puno posla, a dan jedan od drugog se razlikuju iz, eto, tako sad je kiša, život iskoči, evo mi danas ne možemo da kosimo, ne možemo da radimo ništa, a znamo da na još nekoliko lokacija ima velike trave, ali eto, izgubim dan. Još jedan detalj hoću da u okviru ovog dela, a to je poučana linija, program je toliko, rekao sam malo pre, su zahteve već, sve te zahteve koje treba da realizujete, pretpostavljam da realizujete i svojih sredstava. Pa jeste, da, jeste. Zato sam počeo novcem da vidim kako plivate sad u ova 4 mjeseca, baš i zbog toga.
Nećemo dozvoliti ni jednog trenutka da se neki posao koji je u našem opisu, ili tako, u našem delokrugu rada ne završi zbog toga što je to nema dovoljno para u programu, neko nam nije dao i tako dalje. Dakle, mi gledamo da završimo sve i to što smo sagledali kroz program i to što nismo, to što nije u programu, možda i naša greška, možda mi nismo vidjeli taj problem. A kad ga nema u programu, onda to neko ne plaća, odnosno lokalna samouprava ne plaća, pa nema ni para. Tako da mi pokušavamo da to pratimo, da odradimo, da eventualno kroz neke rebalanse koje na sreću imamo svake godine i rebalanse u smislu dodavanja para, ne oduzimanja, da onda na tim rebalansima eto tako nešto ispeglamo, neke pozicije koje se možda nisu ostvarile, da ih prebacimo ovde gde se radilo i više i gde fali para. Nekad ide i od vas. Nekad ide i od nas, da, normalno, nije ni naša želja da mi imamo ogromne iskazane dobiti, a da vučemo veliku količinu para iz lokalne samouprave. Upravo želimo da to bude onako izvagano kako treba, da ne opteretimo previše budžet, a da mi imamo dovoljno sredstava da sve možemo da završimo što se od nas traži. S obzirom na sve rečeno, da napravimo tu neku igru brojke, prošlo je toliko i toliko para kroz vaš žiroračun, ostvareno toliko, znam da racionalno poslujete, da ste jedan od direktora koji, da tako kažem, drži i finansijsku disciplinu i radnu disciplinu, pa neke cifre samo. Bio sam juče kod Nebojše Ivanova, sva javna preduzeća pirotska su poznata da imaju pozitivan bilans. Nebojša i o tome govorio, ajde kasnije ćemo kad govorimo o toj temi da kažem još neke stvari, ali kako ste vi završili ovo 4 mjeseca ili kako je procena za 6. mjesec? Pa dobro, ne može se to gledati na 4 mjeseca ili... Do, naravno, ali je sve ali se, život i rad. Kada je u pitanju program, dakle mi kroz program imamo zadati prihode i rashode, to za sad ide dobro. Dakle, evo već je kraj 5. mjeseca, dakle program se ostvaruje, prihodi su i nešto veći, mislim da su rashodi tu negde. Kažem vam da ćemo verovatno do kraja godine imati nešto preko 330 miliona, možda stignemo i do 340 miliona u prihodima. Platni fond je tu, kažem, skoro oko 200, 196, 7, negde oko 50 miliona će ići za deponiju. I ostatak su oni troškovi, gorivo, nabavka novih vozila, popravke, registracije, raznorazni atesti i tako dalje. E sad, tu pomenuli ste investicije, idem ka toj strani. Komunalac je poznat po tome da svake godine, taj izraz mi se mnogo ne sviđa, zanavlja, ali obnavlja svoj vozni park, da imate dosta tih nekih savremenih mašina, tu podrazumevam kad kažem mašina i na kamione i na ostalo. Kako je plan za ovu godinu? Hoće li nečega biti možda onako drastično novog, da kažem neki bum? Pa bit će bum ako u obzir uzmemo i projekat primarne separacije. Dakle, ako dođe do realizacije tog projekta, to će biti bum i kada je u pitanju mehanizacije i broj kontejnera i kanti, i o tome možemo posle. Da, da. Znači, mi nismo imali velike ambicije, da tako kažem, odnosno nismo planirali nešto mnogo u tom investicijnom planu za ovu godinu, upravo čekajući da dođe do realizacije toga projekta primarne separacije, jer mi kroz projekat trebamo da dobijemo 3 vozila, 200 kontejnera, 10.000 kanti, tako da smo mi kupili, odnosno trebamo da kupimo jedno vozilo, jedan autosmećar, već smo kupili jedno malo vozilo putar za naše zelenilo, i vrlo malo kontejnera, negde 20 kontejnera smo kupili, da je to čisto, imamo tu u rezervi, zlu ne trebalo, je li tako?
I taj mobilijar i to što kupujemo stalno, ti radovi na grobljima, to će biti, to je negde oko 21-22 miliona, dakle imali smo nekad i 40 miliona, ako se sećate, pa smo kupovali dva vozila, tri vozila. Sada smo, kažem, zbog opterećenja troškovne strane sa platama i zbog ovog projekta koji treba da se radi, planirali malo drugačije. To je jedan razlog, drugo što mi imamo zdravu, novu i finu mehanizaciju, pa i nije baš bilo nešto hitno i potrebno da kupujemo, ali veliki deo od mehanizacije i od toga što nam treba, a nismo kupovali, dobit ćemo iz projekta koji je vrednosti milijona eura, je li tako to? Mi svakodnevno pratimo aktivnosti i iz ugla građana i iz vašeg ugla, sređivanje parkova, košenje, aktivnosti na groblju i da ne nabrem sve, zimi rad koji podrazumeva ono što podrazumeva, ali hoću da izdvojim nekoliko detalja. Recimo, dosta ste uložili u sadnice, ajde tako kažem, u pošumljavanje grada, odnosno u zelenilo. Pa jesmo, i to se nije baš razumelo. Ja, eto, meni baš malo i smeta kad ljudi ne žele da budu korektni i da o stvarima koje se dešavaju razgovaramo realno. Ljudi uvek vide kada mi iz ko zna kog razloga uklonimo jedno, dva ili tri stabla. Dakle, staro je, bolesno je, neki je drugačiji projekat. Ali posle vide da ste bili u pravu ili da je neko bio u pravu. Da, pa znate što se... Evo, priznam i ja sam. Tako, znate što se sve tu dešavalo. A mi smo hiljade i hiljade stabala nasadili. Malo pre smo upravo razgovarali na kolegijumu. Potrebna je specifikacija, odnosno potrebne su opet ove lokacije na kojima ćemo u ovoj godini saditi drvoredne sadnice. Stoje neke pare u lokalnom budžetu za pošumljavanje i za sadnju u gradu, i to što smo mi, vi i ja svojevremeno rekli, mi stvarno već nemamo lokacije, onda smo tu, jel tako, tražili od građana da kažu gde i kako. Kada krenete Pirotom, vidite, ajde, ima još nekih onih starih stabala, ali je ogroman broj stabala novo zasađeno, kvalitetno stablo, gradsko stablo, da tako kažem, jer i stablo može da bude gradsko i šumsko, kao što su i ljudi bili šumski, pa su sad malo došli u grad. Tako da se vidi da je neko ovde radio i da je o nečemu vodio računa, što je meni najvažnije. Dakle, možda ne može sve da se uradi u jednom danu, u jednoj godini, ali je vrlo važno da se vidi da se neko trudi, da neko želi, da je neko u nešto krenuo. Tako da smo mi, što se zelenila tiče, tih zelenih površina, parkova, cvetnog rasada koji se i dalje krade, evo karanfili su opet pokradeni, vrlo dobri i dobro to radimo, i pa baš mislim da smo jedni od boljih u odnosu na Srbiju. Problem su, opet kažem, te lokacije, i mi ćemo stvarno na jesen imati problema gde da sadimo nova stabla. Decenijama se pominje Misirlić i lipe. Dao Bog, često šetam jednom stranom Keja i drugom stranom Keja. Evo sad je proleće, sad se još drastičnije vidi kad krene zelenilo. Tako da, a Piroćanci, vidim, sve više šetaju. Rekao bih da je to nešto što će istorija da upamti i da je to pravi put. Sad ste krenuli i ovu našu stranu, kritikovao sam vas, od Gazele prema Prvom maju, suprotna strana, gledam tamo... Vi ste istočna, ali tako? Mi smo istočna, da. A mi smo zapadna. Vi ste zapadna, tako je, to je razvijeniji deo. Razlika je velika. Velika razlika. Tamo prema kompenzacijnom bazenu, veliko je bogatstvo, to ćemo shvatiti jednog dana, i zbog vode, i zbog erozije, i zbog ne znam čega, i zbog kiselnika. To što se sad radi sa tim drvoredima, ja sam ponosan kao čovjek koji je ovde iz Nikola.
Sve se slažem i moram vam reći... A to je fakat, to nema, ja ne želim apsolutno. Da, tako je. Kad se nečim ne slažem, ja vam kažem. Ali ovo je pravo bogatstvo. Ko kaže da nije, idemo ulicama i gledamo drvoredi i nove i stare. Plus ulic, plus ulic. Idemo tamo kompenzaciono i van. Evo drugi ring, pogledajte drugi ring. I ide naviše i naviše dok smo stigli već, ne znam, iza onog bivšeg niskogradnje, naniže smo do Bistrice. Postoji li neki deo koji planirate da napadnete? Ja ne znam da li ima neki deo. Pa ja, evo, kažem vam, sagledavali smo u ovom trenutku, ne znam, stvarno ne znam. I to je lepa stvar i meni je važno da to podržava i lokalna samouprava. Gradonačelnik lično je. Neka ide lepa priča i o gradonačelniku, bez obzira kako će to neko shvatiti. Ali ako se ne nađe veliki broj ljudi u nečemu i da to želi, to se neće desiti. Dobro, to ne može da stvori niko. Tako je, ali kažem vam, to žele svi i zašto da Pirot ne bude lep sa cvećem, sa drvećem, sa drvoredima. I ja mislim da smo negde mi pri kraju tog posla. Šta je još ostalo? Eto. Mi imamo neka loša stabla, dakle, loša stabla i drvo možda bude loše kao i čovjek. Ima neka osušena menjata. Kesten je vrlo, vrlo loše drvo za sadnju u gradu. Kesten sad ima one ogromne cvetove i to pada i pada i neprestano opada taj cvet, latica, kako se zove. Pravi veliki problem, pravi veliko džubre. Posle toga dolaze one kuglice, loptice, oni kesteni, ili tako, pa to pada, pa lupa šofršajbne, pa ostavlja dole još kada se to zagazi, onda je još ružnije. Na kraju dolazi ono ogromno kožasto, korasto lišće koje također pravi problem, usput podiže trotoare, tako da, ali, eto, kažete, to je sadio neko pre 70 godina, dakle, neko je sadio onda, toga je bilo, tako se mislilo i tako dalje. Ali i to se treba da stoji. Još jedan detalj. Onda stoji onaj pajavac koji također nije drvo, ono što kao imate stablo i onda nekad malo izađu grane, posle sve počišate, ostane samo ono drvo dole, stablo. Dakle, ali smo pri kraju tog posla i mislim da radimo veliki posao, jer to je nešto što... Još jedan detalj. 50-70. Grad se širi, uređuju se ulice, evo ova ulica Ćirila i Metodija, stvarno postoje prava avenija i treba je osmisliti, ajde onaj deo, ja još ovaj zovem peti kongres, ali tu one le, ne poštuje ih mnogo ljudi, tako da i tu treba uskočiti, sređivati. I još jedan detalj u okviru toga, prolazim često gradom, snimam i tako dalje, i gde ne očekujem, tu niknu vaši radnici i tu rade. Kako plan to praviti, kako znate, danas smo ovo radili, sutra ćemo ovo, kosili smo ovde, okopavali ovde, imate ljude koji... Tako je, pa moramo da imamo neki plan. Evo juče, pretključe sam bio drugi ring tamo, onaj vaš čovjek sam, nema nikova. Imamo plan, imamo dinamičke planove koji predajemo lokalnom nadležnom odelenju za urbanizam, kako beše još, komunalno-stambene delatnosti, i po tom programu oni vrše nama kontrolu radova, tako da iz tog dinamičkog plana mi znamo kad ćemo gde šta raditi, normalno da to radimo i na kolegijumu, dogovaramo, a nekada se desi da, eto, po pozivu, po vidjenju nečijem da izmenimo maršrutu, pa radimo još negde, ali svakako da svakog dana znamo gde smo i šta radimo. A ima puno posla. Da, još jedan detalj. Da, sigurno. Ja ih zovem, nažalost, potrošni materijal, jer ih ljudi troše. A to su klupe, to su korpe za smeće, to su, ne znam, saobraćeni znaci i tako dalje. Kako to knjižite, kad se stalno lomi, stalno zanavlja? To jeste, nažalost, zaista potrošni materijal. Evo gledam neke klupe polomljene, neke korpe za smeće se bacaju. Ajde, mi javimo, čujemo se vi, ja imamo finu saradnju, ali ne možete, stignete svuda gde mi umemo da polovimo. Tako je, to je tu taj apel, nemojte, a kada se to već desi, mi to moramo da popravimo, da ispravimo, da dodamo, da nemamo druge. Igre bez granica, ali mislim da je ipak toga sve manje i da mi polako pobeđujemo.
plaćati. Ja nekoliko kontejnera i smeća oko njih zovem Večna vatra. Večna vatra je u Dečanskoj ulici, to niko ne može da reši. Da, a dva komunalna inspektora, jedan danas, drugi sutra, neka imaju samo zadatak da čekaju i vidjet će sve i svašta. Gradašnička reka, ima tih kontejnera, odnosno oko kontejnera svega. Tako je, ali... Kako tu dinamiku pravite? Tako je, ali je to više do ljudi koji to rade nego li do inspektora. Inspektori ne mogu da stignu svuda. Ja sam svojevremeno pamtim priču 97. godine kad se dešavalo puno toga i znam da sam rekao ne može 50 radnika komunalca da počisti što će, ne znam, onda u Pirotu bilo skoro 70.000 ljudi, što će 70.000 ljudi da uništi. Dakle, prvo mi moramo da kao građani znamo šta ćemo i kako raditi, moramo tu da u našim glavama uvodimo neki red. 10.000 radnika komunalca po glavi stanovnika. Pa tako je, i mislim da to ide napred, da se to dešava lepo i samim tim što se površine sređuju, što su sve lepše, ljudi prestaju da tu bacaju, to je ono kad vidiš da je lepo, dobro ti nećeš, kad vidiš da je već neko bacio, ti samo dodaš pa praviš deponiju. Sve ih je manje. Ne sporim da treba malo i inspekcija da malo jače reaguje i da ipak tu idu neke kazne bez obzira koliko ima para, ali mislim da je sve do nas i da se to polako menja na bolje. Nadam se da će od tamo kraja godine kad počne ta primarna selekcija otpada, evo da je opet pomenemo jer je vrlo važna, da još malo dođe do izmjena, do promjena u našim glavama kada počnemo da odvajamo i da kažemo da ovo je takvo smeće, ovo je ovako, ovo će ovdje da bacimo ovdje. Mnogi verovatno ili neki, ajde nemojte mnogi, nego neki neće to ispoštovati, ali će i to biti jedna promjena u našoj svesti i nažalost sve se polako mijenja. Meni još uvijek neko pomene druga Tita, a on čovjek umro pre 41. godine. Tako da, ajte, ali bit će toga. Napreduje se, trebamo biti strpljivi, Pirot je lep, Pirot je uređen, mi se trudimo i idemo dalje. O kontejnerima ću, kad budemo razgovarali o saradnji sa deponijom, imam još dve teme. Jedna su groblja, razgovaramo već 27 minuta. Jedna su groblja. Ko će slušati to? To delimo mi. Ko će sluša, zabavno je. Groblja. Groblja. Ne, ovo je sve život o čemu razgovaram. Groblja, nažalost. Mogu da izgledaju bolje. Groblja, nažalost, rade prošli ove godine puno, nažalost, zbog korone. Mi imamo veliko uvećanje broja sahrana, negdje preko 20%. Prošle godine smo prvi put prešli brojku od 500, otišli smo na 556, imali smo 470. 600 sahrana u godine. 556 prošle godine, inače je preprošle bilo 470. Ove godine je još opet povećanje, neko vidjet ćemo gde ćemo se zaustaviti. A gde smo sad u ovo 4 mjeseca? U ovo 4 mjeseca ste podlačili ili nije? Pa nešto je više, 30-40 je više nego li prošle godine, ali vidjet ćemo šta će reći kraj. Loš bilans. Tako da, tu su loši trendovi. Ljudi, naši ljudi, nažalost, puno rade, šta da vam kažem. Bilo je nekih pritužbi na njihov rad na skupštini. Ej, mi smo sami krivi. To nije baš tako. Ljudi imaju puno posla, ali stvarno puno posla. Treba ih razumeti. Groblja nam ne izgledaju loše. Može to da izgleda mnogo lepše, ali sa tim brojem radnika, sa tim cenama, sa tim što mi naplaćujemo, mislim da je ovo maksimum. Mi se trudimo da i tu zasadimo stabla, da nešto ulepšamo. E sada, ta muka koja je na grobljima, ona ostaje, a ovo što se mi trudimo da bude malo bolje, to je druga priča. Gdje je problem? Problem je Staropazarsko groblje, pre svega onaj desni deo od kapele.
tu je haos i to je prosto nemoguće srediti. To je nasleđen problem. Mi ćemo u ovoj godini, znam o čemu se radi, ljudi su dolazili, pričali smo, mi ćemo u ovoj godini probati da tu postavimo neku urizu, nešto jer tu ima staza, nema staza, ovako je, onako je. I vrlo je teško. Dakle, negde tu, neki grob na stazi. Tako je, tu teško može da se, da se ovaj, nešto betonira, ali ćemo promeniti tu podlogu, probat ćemo da stavimo rizlu, da bar nema ovaj, vode, blata. Ovo je među pitanje. A svi se bore da imaju grobna, daleko bila, ide, kako se to kaže, da su na starom pazarskom groblju, a ne na novom. Da. Jedno među pitanje, ne računajte ga. Povlačite tempo potez, a narod upotrebljava neke čistokrvne srpske glagole, a to je ulična rasveta. Ja sam već razgovarao javno-privatno partnerstvo, trebalo je već da ljudi krenu da rade. U međuvremenu vi tu tampon zonu pokušavate i sad narod i dalje misli komunalac. Da. A vi popravljate svaku četvrtu svetiljku da ne bude skroz brak. Ajde pet rečenica samo. Mi radimo koliko tu treba i tako smo dogovorili i kažem, treba biti strpljiv, ali ja želim tu nešto drugo da kažem. Dakle, nikad su neke stvari nepredvidive, znači ljudi misle to je tako. A to je vaš posao, van, da. I to će se desiti, a nije baš tako. Evo ljudi, ja sam gledao taj vaš prilog i eto, ljudi deluju vrlo korektno, vidjet ćemo kad dođu da rade. Ovaj, ali su eto imali splet nekih nesretnih okolnosti, kasni Minel Schroeder, odnosno zbog korone, kasni isporuka svega i svačega, što se nama dešavalo sa kamionima, dakle mi smo čekali dobro, i gazda imao neke probleme s državom. Da nam stigne Iveco. Dobro, gazda imao, gazda možda ima i da nema, tu su radnici, tu su ostali pa će oni raditi, ali kažem, eto, to je bio problem, pa eto, problem neki sa trafostanicama, sa distribucijom, dogovori, treba da se gasi, treba da ima struja, da nema struje i tako dalje i tako dalje. I onda se stvar nije desila tako brzo kao što je trebalo. Ja sad, eto, razumem, u svakom poslu se negde desi nešto, ali kažem, opet je važno da smo mi rešili da promenimo staru rasvetu koja troši puno struje, koja daje loše osvetljenje, koja nije dobra, novom rasvetom, i to je dobra ideja i to će se dešavati. E sad, eto, objektivno nije se desilo. Ja sam htio da kažem da ljudi znaju. Tako je, sad smo objektivno mi tu malo u problemu. Glupo je, brate, da izmenimo sve sjelica, da se one bace posle nedelju dana, to je već trošak. Pa onda tako je, sagledavamo situaciju na taj način da ne bude mrkli mrak, nego eto, da ima svetla, nema. Tako da bude svetla, bude da previše, a da ima malo mraka, da nije previše, ali mislim da je to već pri kraju i da će se taj problem vrlo brzo rešavati. Jasno. I za kraj. I Piro će onda da ima prelepu rasvetu i vidjet ćemo kako će biti lepo. Veoma ista priča posao, kao sigurno sa parkom na Kaleu, kad je bilo dažu stabla jao, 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 a sada je tamo stvarno prelepo. Tako je. Za kraj, mislim da je to posao koji će biti veoma značajan za grad, Pirot zeleni grad, vi deponija, krećete u jedan projekat, u jedan posao koji može da bude takođe istorijski važan kao ona sadnja drveća. A to je otpad, selektiranje otpada i tako dalje. Pa dobro, lepa je to, stvarno je to lepa priča, to je u svom, da kažem, normalnom svetu, a da me neko ne razume pogrešno, nešto najnormalnije, dakle, to ima. Sad je stiglo kod nas. Tako je, ovde malo kasnije zbog korone, to je trebalo, pa ja mislim da već ima 2 ili 3 godine, ima opet 3, zbog korone. Trebalo je da se dešava. Vrlo je važno da se sa tim krene. Mi bi to morali da radimo kad tad, zato je još važnije da su tu uskočili strani donatori, pa će oni od milion eura da oni dadu 900.000, ostatak je nešto opštini, nešto nama, dakle, ogromna podrška i to će se desiti. Mi smo, o tome smo pričali, mi smo što se tiče perem ulice, izbacujemo kontejnere na vreme, ima dovoljan broj kontejnera, mi ćemo da počistimo, imamo i ovo usisivače da usisamo
smeće, mi smo tu stigli neki zadnji nivo, mi više tu nemamo gde da napredujemo. E, napredovanju su sad u tom delu, kako ćemo tretirati taj otpad, kako ćemo tretirati to smeće. Evo da krenemo sa tom primarnom separacijom, dakle da odmah kući razdvojimo ovaj papir, on može ovde, a ovo ide ovde, ovu limenku i tako dalje. I da se, šta je to uloga deponije, a šta je vaša uloga? I da se to nastavlja, tako je, preko deponije, dakle mi trebamo sve to prikupiti, mi ćemo morati da idemo sa duplim ekipama, dakle jedna ekipa ide za kontejner koji je... To će raditi vaše radnice? Da, a druga ekipa ide sa, i podiže kontejner koji je sa suvim otpadom. Jedna ekipa radnika ide za da podigne kante koje su sa mokrim otpadom, druga ekipa ide da podigne kantu, da uzme, odnosno da uzme kantu od domaćina koji je, u kojoj je suvi otpad. Dakle, mi ćemo to raditi, to vozimo na deponiju. Svi ćemo dobiti svako domaćinstvo? Da, domaćinstva, pojedinačno ono stanovanje, kako se zove, dakle, kuće dobijaju kantu za suvi otpad, a zgrade dobijaju u blizini kontejneru kome će nositi... Faktički, mi smo izvor te separacije. Dakle, od nas počinje separacija. Tako je, zato se kaže i primarna. Da. Dakle, nešto što radi celi svet i što bi morali i mi da krenemo, ali je vrlo skupo, dakle, radi se, mi ćemo dobiti 3 kamiona, 200 kontejnera, 10.000 kanti, radi se u iznosu od 1.000.000 eura, dakle, nije malo para, a deponija je takođe uložila puno para, nego što je verovatno o tome i pričao, ne znam, 1.000.000 eura koliko košta sve, ta sekundarna separacija, dakle on nastavlja tamo da taj otpad dalje trijeriše i da šalje na dalju preradu, da na kraju iz toga dobijemo neki proizvod koji će nastaviti da... Samo još ovo, ne bih još rekao da ima upotrebnu svrhu. Velike količine idu iz Pirota, vi ste malo prepomenuli 50 miliona, koliko ste rekli, para dajete godišnje deponije. Da, tako, oko 50 miliona. Tako da i sa te strane pohvalio saradnju, jeste ovi druge opštine manje daju, ali mi smo veliki grad. I sve to što se bude radilo je ulaganje i u našu svest i promenu našeg odnosa prema životu. Ja sam sinoć gledao, ajde da kažem, neku temu iz ekologije i tako dalje, nekog čoveka koji je ovde poznat i u Pirotu, nećemo pominjati imena, ne želim da ikoga reklamiramo ili da grdimo, ali je bila tema o ekologiji. I tu je mapirana Srbija i tu je bezbroj ružnih stvari koje se dešavaju tamo. Da, da. A mi ovdje imamo stvarno prelepu prirodu, prelepu prelep grad i krenuli smo u puno tih projekata koji jesu važni ekološki projekti koji rešavaju te naše probleme koje nam čuvaju životnu sredinu. Pa smo, prvo imamo ekološku deponiju, ima ih 4 ili 5 trenutno u Srbiji, pa ćemo sad u primarnu i sekundarnu separaciju, samo su Čača, Karije i taj deo, koliko ja znam, krenuli u nešto tako, nešto kao pilot projekat, pa će Zoran raditi ovaj prečišćivač otpadnih voda, mislim da je jedan negde u Subotici ili gde ga ima, pa imamo bezbroj stabala, rekli smo, pa imamo prelepi kej, pa... Samo naš odnos da bude bolji. Imamo toplanu koja nije više na 6-7 lokacija, pa je onaj crni dim od mazuta već je na gasu ili će ići na biomasu u nekom trenutku i tako dalje. Dakle, mi puno toga radimo, a nismo svesni koliko takvih, koliko problema ima u Srbiji, koliko su tamo ljudi u problemima, nemaju deponije, bacaju po rekama, sad su uništavao oko Beograda neka šuma, ne znam kako se zove to, pa je Ceca Bojković stala i Bože moj zaustavila kamion, iako i treba to zaustaviti. Znači, bezbroje, da kažem, ekoloških gluposti u Srbiji, mi toga nemamo zato što ne želimo, što mislimo da je bolje ovako, što mislimo da je lepše da zasadimo drveće, što mislimo da ne treba zagađivati Nišavu. Deponija nam je bila pored Nišave, pa smo je
prebacili gore, ali tako dobili i ekološku i sklonili sa Nišave. Verovatno će ova doživjeti rekultivaciju. I to je priča o... I tako dalje, nebolje, tako dalje. Da. Dakle, širi se ke, idemo na više, idemo na niže. Bezbroj lepih stvari vezanih za čist vazduh, za ekologiju, i to je za pohvale sad. Da. Gospodin Toliću, hoće da hvali, neka hvali, ko neće. Za ove vaše završnice, ja sam ovaj razgovor koncipirao da bude informativni, ali da tako kažem i edukativni. A ovdje isto je prvo poluvreme Zvezda Partizan. Gotovo, još 4 minuta, pa ćemo da primimo gol, mislim, na Radnički. Šarmu na stranu, ovdje ima i edukativnog i informativnog. Mi ćemo ovo deliti na nekoliko delova, ali je jako bitno da naši građani učestvuju sa vama. Jeste kritika kad je za kritiku, ali kad je za pohvalu, za pohvalu, tako da uvek kada kucam na vaša vrata i dođem ovde, imam tu inspiraciju da doživim grad i da zajedno sa vama objašnjam ono što je važno da bi živeli bolje. To mi je bio cilj. Eto. Hvala lepo. I tako se ponašamo i mi, i treba i građani, i da živimo u lepom i prelepom gradu, i bit će prelep grad. I kad nam dođe bazen. I ono s početka, pratimo u mnogim gradovima, mnoga javna preduzeća, loše posluju, gubici. Tako je. Mi toga nemamo. Tako je. Znači, Pirot je super. U odnosu na ostalu Srbiju, na gradove, na opštinu Srbije, mi smo stvarno super. E to sad što mi hoćemo da to baš nije toliko super, to je sad druga strana. Ne, mi možda hoćemo da bude super, super. E, ili hoćemo da bude super, super, ili da malo od toga super da grebnemo, da nije baš super, nego da je malo izgrebano, ali ja sam stvarno zadovoljan kako Pirot napreduje i kako izgleda, i super. Razgovor je bio super, super. Hvala vam lepo. Super, super. Hvala.